Od ponedeljka počinju dodatne aktivnosti u periodu od 14 do 16 časova za učenike nižih i viših razreda. Posle analize upitnika koje su popunili roditelji zajedno sa svojom decom, mi smo videli izuzetno veliko interesovanje za sve aktivnosti koje smo predložili. Najviše imamo aktivnosti u okviru sporta i podrška učenju, ono što smo i očekivali. Takođe, veoma velika zainteresovanost je i za podršku učenju nemačkog jezika i niži razredi koji su se posebno izjasnili, više od 150 učenika se izjasnilo za početni kurs nemačkog jezika. Sve aktivnosti su detaljno isplanirane, raspored je napravljen, đaci će u toku današnjeg dana biti obavešteni o rasporedu aktivnosti. Podrška učenju se planira za svaki dan za učenike nižih razreda i roditelji su se izjasnili da su to iz predmeta srpske i matematika. Svaki dan dežurstva učitelja do 1 sat sa učenicima. Podrška učenju podrazumeva i rad domaćih zadataka i podršku celokupnom učenju, znači sve što je neophodno đacima. Cilj ove aktivnosti i ovog našeg rada jeste kvalitetnije obrazovanje, bolje provedeno i lepše provedeno vreme u školi, tako da prezadovoljni smo onim rezultatima koje smo sada dobili i videli da su interesovanja izuzetno, izuzetno velika. Druga stvar, nastavnici i učitelji su izuzetno motivisani za ovakav rad, ali s obzirom da prvi put ulazimo u ovaj pilot projekat, očekujemo jednu nedelju, dve dana da i sami vidimo kako ćemo da funkcionišemo dok to sve nekim tokom svojim ne krene.